svima, pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću ka ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila.
Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Infanzini bananini. Boneka ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu oboljiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Infanzini bananini. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo, sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako, Šta? pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija. Sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela. Ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je. Belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. Šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja.
O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno. Ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. Ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Konačno, normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. Da, klasika je najbolja. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. Važi, spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, već znamo dakle da počnem. Uzet ću šlag i naneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? Tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sljedećim slojem ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno. Svaka mi čast. Moram probati malo fila. Jao, kako je lep. Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro. Probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. Lepota. Gledajte svoje posla. Kako si bezobrazna. Jabukica, to mi treba. Dakle, stavit ću je ovde. Obući ću ovo i sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sjajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. Opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. Umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. Šta je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla nutele? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. Šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku.
izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najeo sam se. I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. O, kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično! Dakle, uzet ću Nutellu. O, kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mlijeko. A treba ugrejati mlijeko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao, da ne bude grudica. Tako je. Eto. A dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. O, kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. O, gledajte. Oduševljena sam. O, a mlijeko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mlijeko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. O, pogledajte kako lepo ukrasa čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. O, da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. O, kakva ukusna Nutella. Ja sam pojela. Šta da radim? O, znam. Sipat ću mlijeko direktno u butelju. Da, mislim da je to baš dobra ideja. A sad ću zatvoriti pokopac i sve dobro promučkati da se ostaci Nutelle pomešaju sa mlijekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genije. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegli od Nutelle. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. O, da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasu. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću isteći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I
Zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću seći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. O, divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace! Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušinica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jao, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jao, mislim malo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. Koliko svega. Probat ću krompir od bake. Ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. Što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. Slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam! Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. Da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Šta? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću čini kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku.
Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog Santu. O, slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? Ju, to je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao. Super, treba mi to. O, imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, a gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio.
Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. Želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od Nutelle. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? Ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. Jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow, nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. Da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. Moj jezik. Zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Jao, ovo jeftino pakovanje čipsa je dobila najbogatija devojka Tyra. A nije imala sreće. Ali zato najskuplji čips je dobio Lilian. Super. Izgleda baš lepo. A ovo pakovanje deluje moderno. A naša siromašna Jill ima multifunkcionalno pakovanje Pringles. Zanimljivo kako radi, ali Tara počinje. U redu, hajde da vidimo šta je unutra. Samo mrvice. Dobro, sad ću pokušati da sastavim čips. Koristit ću specijalne naočare i pincetu. Znate šta? To me podsjeća na slagalicu. Izvini, Tara, to je vetar. Hej, Lilian, skloni se. Pokušavam da sastavim jedan čips. U redu, dok se ti mučiš, ja ću probati svoj lep čips. Izgleda prelepo. Da, a ukus je još bolji. Da, to je prelepo, želim još. To je najlepši čips u mom životu. Hoću još. Čekajte. Ruka mi ne ulazi. A šta je ovo? Opa! Neverovatno. To je baš zgodno. Dakle, nastavit ću da jedem. Jao, kako sam gladna.
Hoću ja da probam svoj čips kad će se učitati. Nešto se pojavilo. Šta? Pakovanju treba krompir. Dobro, imam ga. Eto. Sirov je. Dobro, ubacit ću ga u pakovanje. I stiskam dugme. Šta se desilo? Jel je čips spreman? Sad ću da vidim. Neverovatno. Kakva tehnologija. Sad imam sveže spremljeni čips. Baš je ukusan. Sviđa mi se. Da, oduševljena sam. Pitam se, a šta još može ova mašina? Da vidimo. Šta? Predlaže mi da pomešam krompir i paradajz. Okej, sad ću da probam. Pritiskam dugme. Nešto se dešava. Uspelo je. Pogledajte. To je čips sa ukusom paradajza. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. Znate šta? A sada želim da probam da pomešam sve sastojke. Baš me zanima kakav će ukus ispasti. A sad ću staviti luk i papriku. Hajde, ulazi! Eto, a sada uključujem. Ostalo je sad čekati. Nešto nije u redu. Devojke, gledajte. Sastavila sam čips. Uspela sam. Šta se kod vas dešava? Ne, sad će biti eksplozija. Ne, moj čips raspao se. Jadna Tajra, baš mi je žao. Ups, nisam htjela, izvinjavam se. Opa, to je čokolada, izgleda sjajno. A šta je kod Lilian? Wow, ona je dobila dubajsku čokoladu. A šta je onda dobila Tajra? Šok. Nikad nisam vidjela tako skupu čokoladu. Ali pošto je najjeftinija čokolada kod Jill, ona će biti prva. U redu, hajde da vidimo šta sam dobila. Čekajte, prazno? Ne, nije prazno, unutra je bila muva. Dobro, sad ću probati. Čokolada je baš ukusna. Da, ja obožavam čokoladu. Šta je to u mojem ustima? Čudno. Za malo da pojedem muvu. Užas. Dakle, na redu, Lilian. Marš odavde. Da, konačno mogu da probam svoju divnu dubajsku čokoladu. Ona je jako popularna i ukusna. Sad ću je slomiti. Kija! Wow! Samo pogledajte. Unutra je šarena. Koje punjenje prvo da probam? Uzet ću ovo pače. Da. Ja obožavam roze boju. To je prelepo. Oduševljena sam. To je bilo dobro. Opa, Lilian ima čokoladu na ruci. Sad ću je polizati. Jill, šta tu radiš? Ponašaš se kao divlja. Nemoj da mi ližeš ruku. Dosta. Dobro, eto ti uzmi. Čokolada. Baš ti hvala. Ojoj, ona nije normalna. Tara, a tebi neću dati, izvini. Nisam ni htjela. Moja čokolada je sigurno bolja. Dakle, treba mi pomoć. Halo, astronauti, jel možete da mi isečete ovu čokoladu? Da, čekam. Kako ste brzi. Hvala. Da, odličan posao. Sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako lepo i skupo punjenje. Jedva čekam da probam. Da, to je najlepše što sam ikad jela. Hoću i ja da probam ovu skupu čokoladu. Sklonite odmah. Nemojte. Pa dobro, nisam ni htjela. Nema veze, imam bolju ideju. Samo treba pozvati astronaute i zamoliti ih da ponove svoj trik. Da, uspela. Šta se dešava? Moja glava. Odlično ste odradili, momci. A sad je čokolada moja. Kako teška. Sad ću je probati. Jilla, gde si ti krenula? Sad ću te naučiti pameti. Momci, hajde. Da, hvala.
Mamice. Sad je čokolada sigurno moja. Prelepo. Jadna Tyra je dobila praznu teglu Nutelle. A Jill ima skupu pravu Nutellu. A šta je kod Lilian? Jo, ona je dobila najskuplju Nutellu. Zanimljivo. Dakle, Tyra počinje. Što vam je nećete da jedem? Dobro. Samo se ne približavajte. Jo, dakle, skinut ću etiketu. Poklopac isto. Da vidimo šta je unutra. Wow, to je ukusno. Nisam očekivala. Jo, fuj, to je odvratno. Devojke, nemojte da je dirate. Ona je previše zauzeta. Jo, ne mogu da gledam to. Ni ja. Eto, ja sam završila. To je bilo ukusno. Nemojte me tako gledati. Zaboravite na to i jedite svoju Nutellu. Sad ja. Lilian, ne diraj. Nutella je moja. Ješću je vrlo malo kašikom. Želim da produžim užitak. Dakle, počinjem. Probat ću prvu kašiku. Jedva čekam. O, da, to je nevjerovatno ukusno. Oduševljena sam. O, dobro je što sam dobila puno Nutelle. Ne mogu da se zaustavim. To je jako ukusno. Ja imam veću kašiku. Upravo si. Većom kašikom je zgodnije jesti. Daj mi je. Ne, to je moja kašika. Pusti. Au. Ojoj. Da, cilj je postignut. Kašika je kod mene. Dakle, vreme je da probam svoju Nutellu. O, da, kako mnogo. Tako još ukusnije. Tek sam došla sebi. Pa dobro, uzmi kašiku. A ja imam najskuplju Nutellu. Čekajte, kako da je otvorim? Ne razumem. Treba mi ključ, ali gdje je? Dobro, mogu i bez ključa to uraditi. Hajde. Lilian, ne brini, sve ću rešiti. Butleru, hajde, otvori to. Nema problema. Treba će mi samo oštra sekira. Jedan udarac i sve će biti spremno. Nije uspelo. Dobro, onda testera. Hajde. Ni to nije uspelo. Šta raditi? Tačno. Dinamit. Sad ću ga zapaliti. Čekajte, setila sam se. Imam ključ od svih brava. Lilian, izvoli, probaj da otvoriš. Baš ti hvala. Vi se sklonite odavde. Dakle, gde sam stala? Što? Dinamit? Ne treba nam. Ups! Nisam htjela. Žao mi je. Izvinjavam se, sve u redu. Pa dobro. Dakle, vreme je da otvorim ovaj sef. Wow! Unutra je puno zlatne Nutelle. Da, neverovatno. Hoću ja da probam. Hej, Lilian, ja sam ti dala ključ, jesi zaboravila? Da, ali to ne znači da ti moram dati svoju Nutellu. Jel tako? Dobro. Onda niko neće dobiti ovu Nutellu. Šta? Ne, samo ne to. I ključa nemam. Dakle, skoro sam završila. Želim nešto čokoladno ovakvog oblika. Hajde, čekam vaše varijante. Nema problema, već počinjem. Uzet ću nekoliko čokoladica. Tako je, treba ih polomiti. Ovako. Zatim mi treba malo vatre. Da, istopit ću svu čokoladu. Dovoljno. Zatim ću sipati istopljenu čokoladu u kalup. Želim da napravim čokoladu u obliku medveda. To će biti divno. Treba rasporediti svu čokoladu. A sada mogu izvaditi. Da, izgleda impresivno. Bako, kako vam se dopada? Ni loše. I ja imam istopljenu čokoladu. A još imam jagode. I ideju šta da napravimo od toga. Dakle, jagode treba umočiti u čokoladu. A zatim u smes od oraha. Odlično. A na jagodama u beloj čokoladi ću nacrtati slatka srca. Eto, uradit ću to crvenom bojom. To će biti jako slatko.
O, da, divno. Dakle, stavit ću sve u korpu i to je to. Jao, bako, vi sigurno nećete pobediti. Dakle, ja ću koristiti M&M's bombone. Njih vole svi. Otvorit ću teglu. I sipati sve bombone u svog čokoladnog medveda. Zatim ću pokriti čokoladom. I to je to. Moje remek delo je spremno. Oho, a šta ja da radim? O, bako, to je Nutella? Da, to mi treba, hvala puno. Dakle, sipat ću Nutellu na loptu. Sipat ću što više. O, da, super. Toliko će biti dovoljno. A sad ću sve razmazati kašikom. Gledajte, to je čokoladna lopta. Kako vam se čini? Rose će sigurno biti oduševljena. Sestro, možeš da probaš? Wow, koliko čokolade! Želim da probam ovog medu. Da vidimo šta je unutra. Pogledat ću. O, pa to su M&M's bombone. Obožavam ih. Wow, neverovatno. Oduševljena sam. Ovo jelo mi se dopalo. Idemo dalje. Šta je to? Opa, jagode u čokoladi. Izgleda slatko, sad ću probati. Wow, ukusno. To je jako dobra kombinacija. A sad ću probati drugu jagodu. I ona je ukusna. O, šta je to? Čokoladna lopta, neverovatno. Sestro, ozbiljno? Pa to je prava lopta, jesi normalna? Neka hvala, pobedio je šef. Da, prva pobeda i odmah moja. Smislila sam. Hoću žele, jel može? Čekajte, ja ću da počnem. Već znam šta da napravim za moju malu Rose. Treba mi pomoranđa Kija. Jeste vidjeli kako sam je isekla? Zatim mi treba kašika i svadit ću svu unutrašnjost. A drugu polovinu ću iscediti u čašu sa vodom. Isto treba uraditi sa kivijem i borovnicom. Da, odlično mi ide. A sad će mi trebati kora od naranče. Sipat ću sok unutra i sačekati da se stvrne. Gotovo. Ovo je pravi žele. Šefe, šta mislite? O, šta je to? Ne zanima vas, bako. Dobro, šalim se. To su specijalne hvataljke da se uzima, provete. Dakle, sve ću sipati ovaj kalup. Odlično. Pogledajte kako lepa šara ispala. Divno. Rukavice mi više ne trebaju. Ali treba će mi nešto drugo. Da, sad ću razbiti sve što sam napravila. Udaram i još. To nije lako, ali uspeću. Dovoljno. To je bilo teško. Ali sad imam prelep žele. Divno. To izgleda kao prave kristale. O, da. Bako, šta to radite? Raznobojne naranđe? Ja to ne bih jela. Šta je to? To je moje, unuko. Prestani, bako. Nemoj da mi smetaš. U stvari, čekajte. Smislila sam nešto. Sad ću staviti gumene medvediće u red. Tako je? Da. Završila sam. To nije bilo lako. Treba se ubrzati. Hajde, mede, požurite. Stanite sami. Da, završila sam. Ovo je prava torta od gumenih medvedića. Niko to sigurno još nije radio. A preko ću staviti gumene crve i to je to. Završila sam. Baš sam zadovoljna. Bako, pogledaj kako ti se čini. O, veoma dobro, draga. Dakle, hajde da pokažemo naša jela Rose. Wow, jeste to sve napravili za mene? Neverovatno. Želim da počnem od ovih kristala. Izgledaju jako lepo. Probat ću. Pa, znate,
posebno, nisam oduševljena. Idemo dalje. Sad ću probati ove raznobojne naranđe. Izgledaju cool. Prvo plava. Baš je ukusna. Dopada mi se ukus. Svidelo mi se. I ostala ova divna torta od gumenih medvedića. O, da, obožavam žele crve. Da, super. Odlučila sam. Evelyn je pobedila. Jeste čuli? To je moja prva pobeda. To! A sad mi napravite keks. A jel može? Keks? Ali ja ne znam kako. Bako, ustaj. Moraš da mi pomogneš. A šta? Keks. Pa to je lako. Dakle, treba će mi testo. Ja želim da napravim raznobojni keks. Zato će mi trebati raznobojno testo. Uzet ću svaki komad i pažljivo ga razvaljati. Da, tako je. Odlično mi ide. Mogu razvaljati nekoliko komada odjednom. Odlično. A sad ću isteći krugovi. Sljedeći sastoje. I to je čokolada. Svi vole keks sa čokoladom. Tako da ću staviti što više. O da, ispalo je divno. Zadovoljna sam. Mogu staviti to u rernu. Šta mislite, bako? Ništa posebno. Ja ću spremati klasiku. Treba će mi kolutovi ananasa. O, kako lep miris. Dakle, stavit ću kolut ananasa na keks, a odozgo malo džema. I stavljam to da se peče. Treba sačekati nekoliko minuta. A dok se kolači spremaju, ja mogu odspavati. Jao, kako da otvorim to? Bako, ustaj, treba mi tvoja pomoć. Hajde. Jao, prokletstvo, šta da radim? Hajde, otvaraj se. Ne mogu više. Otvorilo se, odlično. Dakle, keks imam. Da bih ostvarila svoju ideju, treba će mi puno fila. To je ipak najlepši deo. Gledajte. Zar to nije genijalno? Ja sam završila. Bako, gledaj. Jo, ona još spava. Moj keks je već spreman. Stavit ću ga na dasku. Zatim dodati fil. I pokriti drugim keksom. O, da. To je prelepo. I sama bih to rado pojela. Jao, šta se to čuje? Isključite to. Šta? To je moj alarm. Gotovo, moj keks je spreman. Hajde da vidimo šta je ispalo. Kakva lepota. Stavit ću to sve na tanjir. Kako lepo izgleda. Rose, možeš probati, draga. Prijatno. Wow, keks je spreman. Jedva čekam da probam. Probat ću prvo ovaj veliki oreo. Wow, koliko fila. Neverovatno. O ne, sve se raspalo. Dobro, onda ću probati ovo jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Nije loše, svaka čast. O, kako slatko. Ovo je keks od moje omiljene bake. Prepoznaću ga od 1000. O, da, obožavam ovu kombinaciju. Bako, ti si najbolja, 100%. O, da, ja sam najbolja. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? Bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? Šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu.
To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Tražim cilj. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O, da. Jao, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen. Pronađen. Pucam. O, ne. Ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jao, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. Ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? O, oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam Nutellu, zatim Oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve Nutellom. Dodat ću još bombone New York i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? Burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno.
Šefe, vi ste najbolji. Da, pobjeda je moja. Ha, trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Ha, treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Ha. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. O, nešto nije u redu sa mojim blenderom. O, to ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. O, blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. O, ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. O, zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. O, kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobeda je moja! To!